4, 3, 2, 1. Ceo zapad. Ti, na primjer, u tim školama ne smeš dečaku da se obratiš sa i da kažeš ti si muško ili ti si žensko, devojčica. To je najstrože zabranjeno. Postoji nešto što se zove rodna ravnopravnost. Sad ti pričam kakvi su njihove debilane. Ti kad vidiš ove naše debilane, misliš, to nisu škole. Znaš šta je škola? Škola je gde ti učiš nešto da radiš. Da budeš sposoban, da budeš slobodan, da budeš gazda. I opet ću da citiram, pošto su Jevreji najpametniji narod, imaju oni mana, ali oni najviše čitaju Bibliju, oni najviše ulažu u obrazovanje, svoje škole i tako da, i zato su svemu najbolje šta god uzmu da rade. Oni kažu, sloboda se brani obrazovanjem. Sloboda. Znači, ne možeš da budeš slobodan ako si neobrazovan. I ti se učiš da radiš, da budeš gazda, da imaš biznis, i ti si onda slobodan. Kako ćeš ti da budeš slobodan kad ne znaš ništa da radiš? Te gazda ti određuje vreme kad ćeš, šta ćeš da radiš, kako ćeš da radiš. Čime se meri bogatstvo? A moj prijatelj iz Amerike je lepo to objasnio, se ja njega pitao, gde se bolje živi, u Srbiji ili u Americi? On je davio, a tamo živi u Americi. Kaže, zavisi šta je sistem vrednosti, šta se bolje živi, šta znači bolje se živi. Ako gledaš materijalno, bogatiji su Amerikanci nego u Srbiji. Ali ako pogledaš gde ima više slobodnog vremena, u Srbiji ljudi imaju više slobodnog vremena nego u Americi. Da. Po meni, kaže on, i ja sam s tim potpuno slažem, bogatstvo se meri količinom slobodnog vremena. Ti kad nemaš slobodno vreme, ti ne možeš se postići sebi, ti ne možeš da uživaš u životu. Religiozan čovjek je onaj koji uživa u životu. Kako ćeš ti da uživaš u životu kad nemaš slobodno vreme? A kako ćeš da imaš slobodno vreme kad si glupan? Kad si išao u ovu debilanu gde si učio binomni obrazac, trigonometriju, koliko goveda se proizvodi u Argentini i ostale nebuloze koje je glavna reka u Peru i neke, razumeš, ali taj sistem je napravljen da od tebe naprave debila. Zašto? Jer u stare vremena su oni ljude držali kao robove, dođu pokore, razumeš, dođu banditi, ovi inkvizitori, razumeš, i pokori stave ih u lance, razumeš, i gledao si Da. I oni robovi prodaju ih na pijaci, Ti danas imaš isto. Evo,